Yeah, amici ponovo radi, intervjui na estradi, familija i drugari, vidari, zadrugari, u hotelu i u šari, sportisti, političari, stari i mladi, neko play, neko radi. Malo bluda, stiže 13. runda, brate moj, ne da zakuntaš. Plesačice, pevačice, patuci, seksi, babice, ovaj show nema granice. A mi čipu dalice. Dobrodošli u 13. sezonu. Moramo da počnemo ovako domaćinski, da vas lepo dočekamo, ugostimo u ovoj 13. sezoni. Nadam se da neće biti baksuzna, jer zaista nema gore kombinacije. M 13. sezona, M ova 2020. godina. Ja samo nisam računao, samo da ne bude neka 666. epizoda i to bi bio realno naš kraj. A šta da kažem, teška godina iza nas, ulazimo u novu sezonu. Daj Bože da bude sve okej. Okay. Nadam se ćemo naučiti da živimo sa ovom koronom, jer mislim da je ovo postala najnormalnija stvar, kao ova prognoza, tipa danas temperatura 30 stepeni, prica 1000 milibara, testirano 9500, pozitivno 35 ljudi i tako da je postaće normalna stvar, a realno svima nam nedostaje ono da dišemo za vrat u prevozu, malo da se lepimo jedni za druge. Totalno smo se otuđili, ali zato pamet u glavu, čuvajte se. I za nas svašta, mnogo politike, izbora, haosa. To bih preskočio malo u uvodu. Novak Đoković nepravedno izbačen sa US Opena, stvarno nije u redu. Kad smo malo zagrebali bolje, provali smo da je zapravo Neymar bio maskiran u onu. Gospodju, samo on može onako da odglumi onaj pad, onaj bol, ali hvala Bogu, čovjek ide dalje i on će sve to da nadoknadi. Jako bitna stvar, počela je Zadruga 4. Vidim da ste prikovani za TV ekrane. Ekipa nikad jača, nikad luđa. Mi ćemo, naravno, u ovoj sezoni, ako bude trebalo, naravno, pozivati ljude, ako vi to želite i tražite, jer mislim da će zaista biti kompletan haos. S obzirom na moju večerašnju garderobovu, naravno, nošnju, jedan glupi vic. Šta radi folkloraš kad izgubi posao? Znate? Nema kud. Ali, ori, moje gošće večeras imaju taj stavljeng iz više razloga. Objasnit ću vam zašto. Idem sad da ih predstavim. Još jedanput, dobro večer, dobrodošli u sezonu broj 13! Pa treba i za ovaj sezonu. Bravo, devojke! Bravo, devojke! Dobro večer! Bravo, devojke! Kao što ste videli i u najavi, tu su članice grupe Hurricane. Bravo, ovo si sad odličan. Bravo. Hurricane, da. Najbolje do sada. I gospodin Relja Popović posle duže vremena u svom fazonu. Nije ispoštovao dress code. I izvinjavam se što nisam ispoštovao dress code, ali obećao si me ćeš mi doneti nošnju i zaboravio si. To je tačno, to je moja velika greška, izvini, ja se teo sam i osvrnemo na ovu pesmu Foliroj. Svarno si mogo šajkaču barem daći. Ali gaš kažu, nek znam koliko šajkaču, 8000 dinara košta. E, bilo. Jeste 8 soma, izvini. 8 soma, mislim, okej. Izvini, 8 soma kao. Možda se talimo bar. Tako je. Korona je bila, nemamo par. Ne, ja sam osmio rekao, kada smo napravili pesmu Foliroj, s kojom ste stvarno pokidali mimo mojih očekivanja, onako bravo, super. Ni ti si pokidali. Da, više nismo prvi. Uglavnom,
Hurricane, Relja Popović, večeras kao 30. sezona, kao domaćini, kao Žika Šarenica, kao neki onaj seoski, onaj što namiguje ja na Tarabi. Ali da, svima poželimo kao dobrodošlicu u sezonu broj 13 i da se osvrnemo na pesmu Foliro, koja je pokidala. I ti si pokidao s nama. Stvarno si baksuz, jer si nazvala mi juče skinute prve sa trendinga. Mi smo više prve. Podražamo se posle tri nedelje, brate. Trending nam je sve sada, bre. I ti si bio dugo prvi u treningu. A jes. I? A što si me zvao? Pa ti bilo kriv što si me zvao. Zato što si bio. Zato što si jedan od takvih najlepših pevača. Imao sam super najveće večeras. Kao večeras tri ultra, aktualno devojke, jedan od najlepših muškaraca u našoj javnoj sceni i Relja Popović. Dobra je bila fora, ali nema to. Nisam mogla da prodam to. Da. Pa mogla bi da bude dobro. Da. Mogla bi da je neko drugi ispričao i da je drugačija. Pa da je neko drugi ispričao i da je smešno. Bilo bi dobro. Da. Ali ovako. I da je smešno. Baš ti baš hvala. Divni ste. Kao prva ovde igrica ovoj emisiji, 13. sezona, ljudi, držite vam palčeve da opstavimo koliko toliko. Baksuz ne.